Violeta je već sve pomenula, da ih ne pominjem ja, ali u ime grada i moje da vas sve pozdravim. Kad je Violeta obično prisutna, mi se ne brinemo ni o protokolu, ni o dobroj organizaciji. Ja uvijek znam da je to dobro organizovano i naravno nama je čast kao gradu Pirotu da budemo domaćini i suorganizatori. Zahvaljujem se i Violeti i etno mreži i ambasadama koji su nas podržali. Nadam se da ovi ljudi koji su prisutni ovde rade i odmaraju i imaju malo vremena i uživaju u dobrim uslovima. Zahvaljujem svima koji ste i sada prisutni, zahvaljujem se naravno i našoj lokalnoj organizaciji, Udruženje Grlica, na očuvanje ovih starih zanata i na predaji svog znanja koji su sigurno mukotrpno sticali, a svako znanje koje se predaje nije lako. I jednostavno želim da iskoristim priliku da se zahvalim, jer očuvanje zanata za nas je veoma važno, jer negujemo tradiciju, negujući tradiciju pokušavamo da i ekonomski osnažimo žene i našu podršku ćete i dalje imati. Zahvaljujem se još jednom svima i nadam se da ćemo i danas i ovih dana i nadalje zajednički raditi na ovakvim poslovima. Hvala tebi.